Evo ovako, kao što sam obećao, najzast imamo video jedan o pravljenju Ponga. Tu je došao Vlada i Nikolina. Vladu vi znate, naš reprezentativac omladinski. Sad je već u starijoj kategoriji. Znači da nam pomogne kako se radi. Šta nam treba? Treba nam litar zemlje, ne ni teška glina, neka srednja zemlja. Treba nam jedna četvrtina vode i jedna osmina nam treba fuja. Prvo se stavi litar zemlje u posudu. Ovo je malo prljav proces, ali vidjet ćete ovaj isplati. Zatim uzmete fuj i stavite u vodu. Malo se to razmeša prstom. Tako. Ovo žuto što vidite, to je ono što ja kažem, ne razbijajte fuj brašnom. Ja sam ga tako dobio, pa sad neće smetati. Dobro, sad tu vodu sipamo u zemlju i u početku će to biti blato jedno obično. Sve sipio jedan put, tako. Sa strane imamo još zemlju i imamo vodu, naravno, da se peru ruke. Ovo je sad prljavo dosta, sad se to meša intenzivno. E, tako. Vidite, to je blato jedno, obično ne liči ni na šta. Ali kad se meša, što se više meša, to postaje kompaktnije i suvlje. Tako da na kraju možete da dodate još malo vode ako slučajno treba, sad još ne treba, ili zemlje, sve zavisi da li je zemlja suva ili vlažna. Jeste malo proces prljav, ali slobodno to vlada življe malo. Tako. Znači uzet ćemo još trunčicu vode, pošto je zemlja suva. Ne previše, tako. Odlično. To je već dobro, znači samo mešaj još, intenzivno mešaj. Znam da ti je malo gadno po rukama, ali vidjet ćeš na kraju fenomenalan rezultat. Još mešaj, prevrći. Mora da proradi ta voda. Tako, pokupi to po uglovima. To je još malo i gotovo. Slobodno. Tako, ostavi ga malo, možeš da opereš ruke. Evo kako to izgleda. Stavljam pauzu pa nastavljam. Nastavljamo, evo sad ćete da vidite, sad će Vlada da napravi par kugli. Dobro, Vlado, i da vidimo, ne još, da vidimo i napravi još jednu. Nikolina, je li ovo dobro, ljubite deka? Yes. To je za ribice. Evo kako izgleda to. Evo vidi. To je za pecanje. Sad ćete da vidite kako to izgleda. Znači, to su kompaktne kugle. I kad stavite u vodu, sad ću ja da stavim ovako polako dve. Jedan deo će verovatno da otpadne, ali evo gledajte ovako. Taj fuj viri kao ježić iz te kugle. To se vrlo polako osipa. Kako si to stvorilo? Opet stavljam pauzu. E, sad će Vlada još jednu kuglu da pusti. Tako. Pusti. Evo, pogledajte kako to izgleda. Mi smo one dve pustili malo manje stegnute, ovo je više stegnuta. Znači, taj neki prvi gornji sloj što se zalepio fujića, on otpada, ali evo, ovo ovako stoji po sat, dva, tri. Šta se dešava? Dolazi riba to da čapka, kljuca, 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 to je dobro za privlačenje krupne ribe, posebno gde ima deverike, gde ima babuške, gde ima bilo koje krupne ribe. Eto, vidite, znači ona prva kugla što se osipa, nju smo na brzinu stegli, nije sazrela, treba da stoji malo ta masa za pongo, pa nekoliko minuta. Ovaj, a i ona je dobra tako da se napravi, ako hoćete da je baš brzo, ali brže da privučete ribu tu krupnu, a ovo je to to. E, to je pongo.
Hvala, Vlajko.